Dobar dan, poštovani gledalci. Sednica Skupštine Srbije na kojoj će se raspravljati o Kosovu i Metohiji i nemačko-francuskom, odnosno sada već planu Evropske unije, održat će se 2. februara. To je i naša tema danas. A gosti jutarnjeg programa su Dragan Đilas, predsednik Stranke Slobode i Pravde. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I Vladimir Orlić, član predsedništva, odnosno potpredsednik Srpske napredne stranke. Dobar dan, gospodine Orliću, dobrodošli. Dobar dan i vama i gledalcima. I pošto ste vi predsednik Skupštine Srbije, odmah moram da vas pitam, sednica je najavljena za 2. februar. Kako će izgledati, odnosno imamo li već neke naznake dnevnog reda, hoće li predsednik imati izlaganje pa debata, šta možete nam kažete, neke pojedinosti? Da, bit će sednica 2. februara. Ona je najavljena, bit će uredno i kao i svaki put dostavljen materijal narodnim poslanicima, bit će i saziv zvanični, dakle sve kao i svaki put. I pošto to vole da znaju narodni poslanici, vole i mediji, dakle imaćemo je od 2. februara i trajaće. Videli ste i prošli put, to je bilo puna 2 dana i 2 noći, mogu da kažem, tako da u nekom tom okviru je realno da traje rasprava i ovaj put. I da računaju narodni poslanici da će odmah nakon toga da bude još jedna sednica na kojoj će da se raspravljaju zakoni u oblasti pravosuđa, tako da svi mogu da računaju na sve. Ono što je najvažnije 2. februara, dakle Kosovo i Metohija kao tema ponovo, i naravno dolazi predsednik Republike Aleksandar Vučić. On je to i potvrdio, čuli ste, da će doći i da će da govori otvoreno o svemu na tu temu. Uostalom, obratio se javnosti, to je prenosili vaša televizija, svi su prenosili. Istinu saopštio o tome sa čim se suočavamo u ovom trenutku i na koji način ćemo morati da se borimo. Pozvao tom prilikom političke stranke i parlamentarne i, ako hoćete, aktere političke na konsultacije, na razgovor. Videli ste da je veliki broj njih odmah to dočekao na nož i rekao da ih ništa toga ne zanima, da njih zanima pre svega javna pozornica, da tamo opet mogu da izvode ono što inače rade stalno i uvek svaki put isto, dakle, dođe kada gledate reakcije tih ljudi, ali pošto oni očigledno nisu razumeli da je ovo pitanje koje je nadstranačko, koje je iznad svih, ako hoćete, i partijskih interesa, ali i bilo čije želje za ličnom promocijom, da je ovo nešto što bi trebalo da bude iznad svih nas. I Aleksandar Vučić i tom prilikom, po ko zna koji put, pozvao na jedinstvo u teško vreme, rekao je nije nikakav problem, govorići na sednici Narodne skupštine, i pozvao sve da pokažu ozbiljnost i odgovornost da budemo na strani sopstvene zemlje. Pa da li je neko taj poziv i tu pruženu ruku razumeo na pravi način, bit će prilika da se pokaže već za koliko? 7 dana. Ali videli ste jutros kako su izgledali naslovi nekih novina. Vi to kad otvorite, videli ste kakva je reakcija samo kroz naslov. Kad vam tako kažu, ali mi smo u Skupštini samo zato da budemo protiv Vučića. A onda vam je jasno šta da očekujete, posto što ste pitali šta da očekujete. Da vidimo šta očekuje opozicija. Gospodine Đilas, ako evo gospodin Orlić kaže i predsednik Srbije to rekao, kako je kazao, odgovorit će na sva pitanja poslanika, koje je za vašu poslaničku grupu, odnosno poslaničku grupu koju predvodi vaša stranka, koje je za vas najvažnije pitanje na koje treba da odgovori? Se tiče Kosova i Metohije, Stranka Slobode i Pravde već duži niz godina ima svoj plan, svoje predloge, deklaraciju o pomirenju sa albanskim narodom, mada je to naravno teško posle svega što se dešava vekovima i rata. Pre 6 meseci na toj sednici Skupštine, koju sam ja srećan što je održana, da se priča u parlamentu o tome, ali ono kako je ta Skupština izgledala, ja mislim da je to bila loša poruka građanima Srbije. Građani Srbije očekuju da u tom parlamentu sede ljudi koji će govoriti na način da sutra njima bude bolje. Naši građani na Kosovu i Metohiji, a oni su trenutno najveći interes, ja mislim, nas da oni stanu tamo da žive, gledaju taj parlament i oni žele da to večer kad odu na spavanje, odu sigurniji. Oni ne žele da slušaju ni kad se ko useljava u stanove i ko je šta pisao na Twitteru i tako dalje. Oni žele da, ako mogu ti političari jednom da sednu oko jedne teme, da postoji neko jedinstvo, neka državna politika. Mi smo predložili pre 6 meseci da se napravi jedno telo, da bi bili parlamentarne stranke, Univerzitet, Akademija, SPC. Ponovit ćemo taj predlog i sada. Ja mislim da je Kosovo i Metohija nešto što nije samo pitanje teritorije, to je pitanje identiteta ovog naroda. Naša politika je takva da mi želimo da napravimo situaciju koja, ja moram da kažem, naša politika nije ni onih 100.000 na Gazimestanu, nije ni klečanje Gazimestanu, nije ni vikanje u telefon i skandiranje Ato Srbine. Naša politika je zaštita teritorija
Srbije, zaštita našeg identiteta, a pre svega zaštita naših ljudi koji žive tamo. Ako oni ostanu da žive, mislim da će to i gospodin Orlić da se složi, ako smo politički protivnici, da je najvažnije da oni ostanu tamo da žive, zato što je to onda mogućnost da mi nešto tu uradimo. Mnogo je važno da sutra naša deca mogu da posete i Dečane, i Gazimestan, i da odu u Mitrovicu, i da odu... Znate, vi kad uđete u Dečan, ne znam da li ste imali priliku da budete, ja jesam, vi osetite nešto ovde. A kako da vi vidite, znači mora da dođe normalizacija odnosa. Jako je teško to sa Albinom Kurtijem. E, zato vas i pitan šta vam znači kad kažete teško. Da dođe do normalizacije. Vi imate čoveka koji vodi prištinske vlasti, koji kad pucaju dete od 11 godina i momka od 21 izgovori da su pucali u dva građanina Kosova, čak ne kaže u dete. Čak, evo, neće da kaže u Srbe. Nije rekao ni dete, a pucali ni Srbin, da. Vi imate pre nekoliko dana da je dete prebijeno kad je išlo iz škole. Četvorica Albanaca su ga prebili. Zamislite vi kako je ti majkama kad šalju tu sa decu u školu. I zato ja se nadam da će u tom parlamentu, evo i gospodin Orlić kao predsjednik parlamenta, i na njemu je odgovornost da učini šta može, da se tamo priča na jedan civilizovan način, da pokušamo da izađemo sa nečim konkretnim. Znate, a šta bi za vas bilo konkretno? Šta biste vi hteli da čujete? Mi pre svega tražimo da se taj papir, za koji sam ja, mislim, ispravno shvatio da je tajan zbog toga što, da je tajna zbog toga što ovi predlagači zahtevaju da bude tajna, da on postane javni. Znate, vi imate, danas imate situaciju da imate javne pregovore o tajnom papiru. Obično imate tajne pregovore, to je u istoriji poznato. Znači, da postane, da vidimo šta tamo piše. Što se tiče Stranke slobode i pravde, ja ću ponoviti naše stavove. Mislim da to deli veliki broj građana Srbije zbog toga i mislim da postoji šansa da se oko nečega ljudi dogovorimo da ne budemo u svađi. To je da nema priznanja Kosova od strane Srbije i to je da smo protiv toga da mi dajemo saglasnost da Kosovo uđe u UN. Za mene, ja ću ponoviti još jednom i onda ću završiti. Za mene je bio zločin priznanje Kosova, ali ja mislim da ovde niko ozbiljan koji se bavi politikom nije za tu opću. Zaista mislim. A za mene je bio zločin i da neko uskrati evropsku budućnost generacijama koje dolaze. To znači da vi kao opozicijona partija podržavate da se, na primjer, Beograd nastavi razgovor o ovom planu koji treba... Naravno, pa kako mislite šta drugo osim dijaloga? Pa šta ćemo da ratujemo? Šta ćemo da ratujemo? Samo sam htjela da mi to eksplicitno kažete. Pa znate, to je odgovornost, izvinite, završit ću, neću uzimati vreme, gospodin Orlić. To je odgovornost kad se bavite politikom, da kažete narodu i teške stvari i one koji im ne prijaju, a da ne šaljete te poruke, te nazovi patriotske, kako sad ste vi veliki patriota i tako dalje, ako one mogu da dovedu sutra do nekih ratnih sukoba. To je suština. Dajte malo odgovornosti u politici i dajte malo razmišljati tim ljudima zbog kojih se kao svi bavimo politikom. A neki se da bave više zbog sebe nego zbog tih ljudi. Gospodine Orlić, evo, gospodin Đilas je pitao kad ćemo moći da saznamo kako izgleda taj plan. Mi smo čuli, evo, od evropskog izaslanika Lajčaka, on kaže da 11 tačaka, ali ono što se pojavljivalo u medijima nije sasvim isto kao ono što zaista piše. Je li taj plan sad nešto što je definisano ili je podložno promenama? Dakle, nije do kraja isto, ali čuli ste predsjednika Srbije, čula ga je cela zemlja. Dakle, ovo što su objavljivali po medijima, u nekoj se meri razlikuje samo u odnosu na ono što je druga verzija, neke novine pišu, imaju i treću i tako dalje, ali suštinski svi razumeju o čemu pričam. I govori o tome otvoreno predsjednik Srbije, ne krije ništa kao što nikada i nije. I u Narodnoj skupštini će svakako da govori otvoreno, tako da nikakve tu posebne mistifikacije nema. Mi znamo sa čim se suočavamo. A odgovornost o kojoj ste pričali sada, pa jeste ključna reč. Odgovornost mora da se pokaže, jer to ono što na kraju obezbedi da imate nešto, ili ako hoćete budete neodgovorni, da se ponašate onako kako vam je srcu najlakše, da vas najmanje boli glava, onda na kraju ispostavlja se nemate ništa. Sad kad pričamo o odgovornosti, znate, ona podrazumeva više stvari. Prvo, kada je preuzimate, da vidite šta se dešavalo pre vas, šta je nasleđe neki okvir, pa odgovornost pokazujete i da jeste država. I na osnovu toga što znate da morate neke obaveze koje postoje za državu da nastavite dalje. Ako nećete tako, onda ste suma sišavši Albin Kurti. A mi nikad nismo hteli da budemo to, nego da budemo država. Odgovornost kad donosite odluke. Dakle, da ste svesni da od svakog vašeg poteza zavisi i realnost, i sudbina, i život svih, i da će vas da napadaju svi živi, i zasluženo i nezasluženo, ali će na kraju samo rezultat da se gleda. I odgovornost ako hoćete jednog dana kada neko drugi bude u poziciji da se pita, da i dalje razumete da se to sve tiče svih. I vas, i njega, i svih drugih u ovoj zemlji. I kad pričamo o odgovornosti, ovi koji su najekstremniji ovih dana, čuli ste kakve su sve reči koristili i na račun Aleksandra Vučića i na račun sopstvene države,
zato što je on vodi i što odgovorno to radi. Oni su po ovom trećem pitanju popadali svi redom. Dakle, kad ste gledali i kako reaguju ovi što viču hoćemo rat i nećemo nikakvu Evropu i baš nas briga za to da li će da bude investicije. Gospodin Đila sedi pored vas, on nije to rekao, pa ja vas malo vraćam. Znate na koga mislim, pošto ova priča o tome hoćemo rat, znate i sami ko to radi. Uostalom, kad sam vam rekao, jutros otvorite novine i vidite, prva poruka, u ovom trenutku, pazite, prva i osnovna poruka tih ljudi je ne, brinemo za državu, ne brinemo za srpski narod na Kosovu i Metohiji, ne brinemo za bilo kakvu budućnost i život ove zemlje. Ne, njihova prva i osnovna poruka je, ali mi smo u Skupštini baš zato da rušimo Vučića. I nemojte da nas pitate bilo šta drugo. Dakle, po tom pitanju su popadali, ali u dve rečenice da se vratim samo. Aleksandar Vučić je tu odgovornost pokazivao sve vreme. Jer mislite da njemu nije bilo najlakše da kaže tamo 2013. godine, e, ovo sad što hoće da počiste kompletan sever, što bi dovelo ili do otvorenog rata ili do egzodusa. Pa nisam ja kriv. Znate, to ima neke veze i sa onom nezavisnošću proglašenom 2008. i debaklom pred Međunarodnim sudom pravde 2010. i ostavljanje sporazuma koje su druge pravili. Dakle, mogao je to i najlakše bi mu bili. Svi bi znali da je u pravu kad to kaže. Ali on nije hteo to. Hteo je da se bori i borio se. I onaj sporazum briselski iz 2013. godine nama je obezbedio i mir, 10 godina ih imamo već i više, ali da naš narod sačuvamo. I priliku da snažimo svoju zemlju i da radimo. Dakle, dolazimo i do toga. Pogledajte šta smo radili umeđu vremenu. Jer nije bilo možda najlakše Aleksandru Vučiću da kaže, kad je bilo pitanje, a bilo koje, hoćete registarske tablice ili lične karte. Pa evo, poziva se Kurti na neke sporazume iz 11. Nisam ih ja pravio, pravili su drugi. I niko ne bi mogao da kaže da je on kriv. Ali ne, on je hteo to. Nego se trudio, upiro iz petnih žila da se bori i u nemogućim uslovima, pa da sačuvamo i da lične karte naše države važe na Kosovu i Metohiji i da naše ljude niko ne može da maltretira kako je to Kurti pokušavao. Dakle, šta hoću da vam kažem? Morate da pokažete razumevanje za to da sudbina svih zavisi od onoga što radimo, ali to treba da pokažu svi i na to je ukazivao Aleksandar Vučić kad je govorio treba da budemo jedinstveni. Ja ću sad malo da preformulišem moje pitanje o ovom planu. Dakle, šta treba da radimo sada? Šta je najbolje sada da radimo? Pa da pokažemo da postoji nešto što je zajedničko pitanje i zajednička briga koja je važnija od pojedinačnih partija ili ako hoćete ambicija bilo čijih. Hoće li ovaj plan? Pričamo o Srbiji i Kosovu i Metohiji. Razumem. A te pričamo o sudbini cele države. Razumem. A pošto se i ovaj plan o kojem mi govorimo, a kojim ne znamo sad, kako ste već rekli, detalje, bar mi šira javnost, da li će taj plan da obezbedi ovo o čemu vi govorite, sigurnost za Srbe na Kosovu i Metohiji, mogućnost da, kako kaže gospodin Đilas, ode u Dečane neometano, neki normalan život za naše ljude. U tom smislu vas pitam, a da s druge strane zadrži se ova suverenitet. To je ono što mi radimo sve vreme. To je ono za što se mi sve vreme borimo. Zato vas pitam, je li moguće da se to sve očuva sa ovim planom? Naravno da ćemo to i da radimo. Dakle, to je naš cilj. Pa šta mislite? Je li hteo Aleksandar Vučić, sad sam vam nekoliko primjera važnih naveo, ikada laka rešenja? Ne, on je hteo da se borimo i da obezbedimo i ono što podrazumeva bezbednost za naš narod i što mu omogućava život i na Kosovu i Metohiji svakako, ali u celoj Srbiji. Znate, ovom politikom koju smo vodili, mi smo obezbedili između ostalog da recimo svake godine možemo 800 miliona evra, pazite koji je to novac, da obezbedimo za naš narod na Kosovu i Metohiji. I sad samo vidite koliko je to puta više nego što je bilo pre 10 ili ako hoćete više. Evo sad će kaže gospodin Đilas koliko je to. Pa onda neko kaže da to nije bio pravi put i pravi način i da nismo dobre stvari uspeli da obezbedimo vodeći takvu politiku. A to znači odgovornost i to znači spremnost da se borite i u nemogućim uslovima, da se ne vodite nekim ličnim konforom i koliko je vama lako ili teško, nego onim što branite. Gospodine Đilas, da li je ovo stav koji je vama razumljiv, logičan, prihvatljiv ove odluke? Ja ne volim da pričam previše o prošlosti. Mi kad se vratimo u prošlost, onda ćemo krenuti u recimo Kosovo. 99. ko je doveo do bombardovanja, ko je bio na vlasti kad su dali priznanje, ko je uvodio administrativne prelaze, ko je za Brisel. I onda ćemo stalno i druge da optužujemo, a nemamo na mene. Interesuje u ovom trenutku šta ćemo mi dalje, ljudi. To je suština. Mi smo u situaciji koju jesmo. Aleksandar Vučić je vodio te pregovore sam od 2012. godine. Ja slažem se da nije bežao od odgovornosti sa vama. Da je taj papir odličan, on bi bio zaslužen ako snosi odgovornost. S druge strane, sve vlade, pa i vlada stranke koje sam ja nekad bio i vaša vlada, gospodin Orlić, u stvari pokušava da spasi nešto posle te 99. i tog bombardovanja protiv, naravno, svakog međunarodnog prava i svega ostalog, to je jasno, u kojoj smo mi situaciji. Mi smo se kao stranka uvek zalagali i ostajamo pri tom. Ja ne mislim da je ovo pitanje Aleksandra Vučića Kosova. Ja mislim o pitanje države Srbije. Ne slažem se sa onima iz opozicije koji kažu pustite sad, neka radi šta hoće. Ne može tako.
Znači, ja sam za to da mi u parlamentu sednemo, pričamo, podvučemo crvene linije, napravimo okvir za pregovore, olakšamo onome ko u tom trenutku razgovara o ime države Srbije i kažemo da to smo spremni. Ono što je jako važno, ja mislim, vi znate stav moje stranke, mi danas slušamo o posljedicama eventualnog odbijanja ovakvog papira. Ja mislim da te posljedice prete zbog neusklađivanja politike Srbije sa politikom spoljne Europske unije. Da bi naša mislite pozicija, na sankcije Rusiji? Da, ja mislim da bi naša pozicija bila jača da smo to među vremenu uradili. U sve ograde i naše saradnje sa Rusijom, i ekonomski, i gas, i tako dalje, i tako dalje. Na kraju sad već imamo jasne poruke međunarodne zajednice u posljedicama. Ja mislim da ljudi zaista previše olako reaguju. Ja o tome pričam 9 mjeseci, sad vidim da pričaju neki ljudi koji su i trenutno u vlasti. Povlačenje investitora, da stanu investicije. Situacija u kojoj ne može dalje se zadužimo, recimo na međunarodnim tržištima, mi moramo ove godine 5,5 milijardi da vratimo dugove i oko 2 nešto za budžet. To znači bi mi u tom trenutku kad bi nam to zaustavili, malte ne bankrotirali, ne bilo za plate i penzije. Mislim da je jako važno da u ovoj situaciji u Srbiji počnemo da zaista sagledavamo istinu. Mnogo ima obmana, mnogo laži, mnogo smo i mi spremni da verujemo u neke lepše stvari nego što jest. Mi živimo u zemlji koja ima ekonomske probleme, gdje su još uvijek niske plate, one su porasle, ja neću reći gospodinu da nisu porasle, one jesu porasle, ali kao što znate, porasle su i cene i veliko je pitanje što može se kupi hrana, rast, inflacija, pri toga treba da se borimo. Mi imamo problem u poljoprivredi, u građevini, mi moramo da uložimo u obnovu stočnog fonda, pošto je važno, u navodnjavanje, mora da energetski sektor povratimo, jer je lošim kadrovima on uništen. I to su stvari. Mi moramo da shvatimo u ovoj zemlji da je nas za 10-11 godina oko milion manj. A da vas pitam sad, gospodine Đilas. Znači, na kraju, evo završit ću tim, na kraju će se i ove pitanja na Balkanu, teritorijalno, i tekako imati veze sa tim koliko nas ima. Iz ove zemlje egzodus traje decenija. Decenija. Nije to sad. Ali u ovih posljednjih 10 godina mi smo došli od toga zbog velikog porasta broja preminulih, imamo 470.000 razliku rođenih i preminulih za 10 godina. Da, nažalost, imamo 396.000 ljudi u ovih 10 godina koji su dobili prvi put dozvolu boravka u Europskoj uniji. I još ko zna, znači ljudi odlaze. Hajmo da vidimo kako da napravimo zemlju u kojoj ćemo imati bolje plate, bolji standard, bolje pravosuđe, obrazovanje. Hoće li to sve biti bolje? Ako, vi smatrate da će to sve biti bolje ako se između ostalog Srbija i uskladi sa politikom Evropske unije? Ali znate što je moje pitanje za vas? Ako vi kažete... Naš put u Evropi ne sme da bude ugrožen. Ako vi kažete, da, vi ste to i rekli, zločin je priznati Kosovo, ali zločin je uskratiti Evropsku budućnost. Ja mislim se toga, gospodin Orlić seća. Pa SNS je nastao između ostalog i na tom podršci onom sporazum o pridruživanju i stabilizaciji, odnosno ka evropskoj budućnosti Srbije. Nijedna vlast u ovoj zemlji u posljednje 22 godine nije imala svoj strateški interes ulazak u Europsku uniju. To je nešto što je za svaku vlast. Jeste li vi, ako kažete... Taj ulazak garantuje da smo se mi približili u standardima tim stvarima. A šta onda ako ta Evropska unija, evo gospodin Lajčak kaže, pregovara sa 5 zemalja koje nisu priznale nezavisnost Kosova, 5 zemalja Evropske unije, da prihvate ovaj plan kao evropski, da on isto tako kaže nastojaće da i Priština i Beograd i prihvate i primene ovaj plan. I vi sad kažete da biste vi bili spremni da pomognete vlasti u tome. Sve zavisi, sve... Ali... Ne pomažemo mi ljudi vlasti. Mi radimo za državu Srbiju. Znači, ono što je dobro za državu, dobro će biti za vlast i za opoziciju. Jel vi to uslovljavate ovim vašim predlogom o sankcijama Rusije, odnosno usklađivanju politike, ili vam je pitanje Kosova i Metohije? Mi govorimo naglas šta mislimo i za šta se zalažemo. I ako nekad neko nešto prihvati od toga da se mi zalažemo, mi to doživimo kao naš doprinos da smo nešto uradili. Znači, jednostavno, mi imamo situaciju koju imamo. Ona je teška. Nije nerešiva. Taj sporazum sigurno neće biti sjajan za nas. To smo čuli od predsjednika. A da vidimo koliko možemo da pomerimo u tom našem pravcu. Šta ste na kraju spremni? Samo završi. Zašto bi Srbija bila ta koja odlučuje o članstvu Kosova u UN? Pa mi nismo u Savetu bezbednosti. Mi ne glasamo tamo. Znači, ne zavisi od nas. Mislite da se ljudi... ponaša uzdržano Srbija u tom smislu ne, da se Srbija je protiv toga, ne može da bude uzdržano. Zato, ali nemojte nas da kažete zašto ali, ajmo mi da vidimo šta zavisi od nas. Evo, završite u time da ne trošim vreme. Znači, ili možemo mi da napravimo sistem obrazovanja da se deca nema to vršnjačkog nasilja i napada na profesora?
Jel možemo mi da podignemo plate ovoj zemlji? Jel možemo da uložimo, da razvijemo energetiku, poljoprivredu? Dajmo ono što je do nas da to uradimo. Društveni napredak dobro zvuči, ali to je svakako tema za neku drugu debatu. Da se vratimo samo sad trenutno Kosovo i Metohiji. Gospodine Orliću, što je za vas prihvatljivo od ovog što kaže gospodin Đilas? Jesu li, da tako kažem, vaše crvene linije iste ovo? Nema stolice u Ujedinjenim nacijama, nema priznanja. Ili ima još nešto što biste kao predstavnik vladajuće partije prihvatili? Ne jednom nego 500 puta predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Znači, vama je to prihvatljivo. Ali mislim i od ovog što je... Dakle, od toga što je rekao sada. Dakle, ako pogledate malo, sve to, a ko je to radio? I sva ta pitanja, sve te oblasti, ko je unapređivo? Pa to je uradila ova politika koju predvodi Aleksandar Vučić. Pričamo o platama. Dobro je da se čuje otvoreno i pošteno, jesu plate veće, ali su značajno veće. I to je u odnosu na onih 320 evra u proseku, sada na oko 730. I to treba da se kaže. Bilo i 320, je palo sa 370 na 320, sećate se i toga. I značajno veće. A cene su porasle svuda u Evropi sada. Znate u koliko evropskih država su porasle više nego u Srbiji. Pa znači, u tom smislu se mi danas dosta dobro borimo. Umemo i to da radimo. Ali poenta je da se borimo. I da li je to bilo za nekoga lično važno, na primjer za Aleksandra Vučića. 440.000 novih radnih mesta. Ljudi, to je život za sve u ovoj zemlji. To smo uspeli da napravimo. Vodeći upravo ovu odgovornu, ozbiljnu politiku i radeći, trudeći se, boreći se svakoga dana. A šta kažete gospodin Đilas na ovaj predlog usklađivanja sa evropskom politikom? Govorim o svemu što je rekao gospodin Đilas upravo sada. Dakle, nije Aleksandar Vučić sebe zaposlio 440.000 puta. To su ljudi koji žive u ovoj zemlji. U različitim gradovima, opštinama, to je njima obezbedilo i njihovim porodicama hleb na stolu. Dakle, to su stvari koje smo promenili. Autoputevi koje smo napravili. Pa ja se po njima vozi samo onaj koji je član vlade. Ne. To koristi svima ovoj zemlji. To koliko sam shvatila, tu se razumete. Da vam kažem, to je razlika u odnosu. Nije nas milion manje. Drugačije to bio je i ovaj popis, pa je izašao Zavod za statistiku. Manje ljudi gubimo sada godišnje odnosu na ono što su pričali i svašta su pričali. A nećete da mi kažete u vezi sa usklađivanjem politike? Ako dozvolite, pošto vrlo pažljivo slušam, minutima slušam, ako dozvolite, red je onda da dozvolite i meni 2 minuta da na toj stvari odgovorim. Dakle, i šta smo uspjeli da obezbedimo? Ambijent i zemlju u kojoj se ljudi vraćaju, kao što ranije nikada nisu, i drugo, u kojoj mladi imaju želju da ostanu jer vide u njoj neku perspektivu i neku budućnost. E sve to mi branimo danas, vodeći ozbiljnu i odgovornu politiku, između ostalog i po ovim pitanjima. Jer znate šta? Te posledice sa kojima je suočena Srbija danas, o kojima su govorili Lajčak i Četvorka, to se tiče svih ovih stvari, svih ovih pitanja. Hoćemo li mi moći da nastavimo, da razvijamo svoju zemlju, da jačamo? Hoćemo li imati mogućnost za život i budućnost? Ili ćemo da se vratimo u ono vreme kada toga bilo nije i svi su gledali samo kako da što preodu odavde? To je poenta. Hoće li države uopšte biti neke perspektive u njoj? To je ono za što se borimo i što branimo sada. I znate šta? Da li to znači da ćemo mi 2. februara odgovori na to pitanje? To znači da ćemo da razgovaramo o svemu tome i da će naravno da se zna. To uopšte nije pitanje. Sve vreme istinu govori predsednik Srbije. Za šta moramo da se borimo sada i šta sve od naših odluka i naših postupaka, naše odgovornosti zajedničke zavisi. Dakle, ljudi to, rekao bih, najbolje znaju i razumeju. I ne treba niko da ih ubeđuje da li im je plata veća, da li imaju autoput, da li imaju novu bolnicu, oni to znaju i vide. Pošto ste pomenuli na samom početku poruke podrške Aleksandru Vučiću, znate šta, podršku ima onaj koji podršku zasluži. I kada neko nešto kaže ili kada neko nešto napiše, videli ste, drvlje i kamenje je bilo po društvenim mrežama za to što su podršku Aleksandru Vučiću davali i članovi Srpske napredne stranke, ali svi oni kojima je Srbija na srcu i koji vide šta smo uspeli da napravimo. I znate, ako jedini odgovor na to bude, a to niste vi, to su radili ovi... Nije, upravo to i jeste moje sledeće pitanje, gospodine. Do izbora, dakle, ali ako jedini odgovor na to bude, ali ti ljudi su ovce zato što vole svoju zemlju i podržavaju svog predsednika. Znate, to je ovaj bio Ponoš. Ili ako jedini odgovor na to bude ovo iz novina... Ajde da ne pominjem oni koji nisu u studiju, ali da samo vas pitam. Ne, samo da vam kažem, ako jedini odgovor na to bude ovo iz novina, ali mi idemo u Skupštinu da budemo protiv Aleksandra Vučića i ništa nas drugo ne zanima. Ni Kosovo i Metohija, ni srpski narod, ni Srbija sama. E onda vam je potpuno jasno, ako o odgovornosti pričamo, o tome bih rekao pričamo celog jutra, na kojoj se strani ona nalazi. Tako da, dobro je, ako će biti prilika drugog da se pokaže da još neko... Onda ćemo drugog i saznati taj vaš odgovor, da li je deo celog paketa. To bi bila dobra stvar za zemlju. Evo, na samom kraju smo, probili smo, kako bih rekla, sve termine, ali moram da vas pitam, gospodine Đilas, evo, vi ste nekako ovde i vi, gospodine Orlić, se debatovali, rekla bih, na jedan pristojni, korektan način, bez obzira na vaše stavove, a čak recimo neki primećuju, ne znam da
da li ste primetili na društvenim mrežama koje već pominje gospodin Orlić u vezi sa najavom vašeg gostovanja na RTS-u, pa su vas pitali kako ste to probili medijsku blokadu, mada ste vi bili ranije gost. Ali ono što je moje pitanje za vas... Ja ne izlazim. Ono što je moje pitanje za vas je, ako, na primjer, čuli smo te komentari iz vladajuće većine da se vi ponašate nešto odgovornije, citirat ću, nego drugi deo opozicije, ali vi to sad nagoveštavate neki vid saradnje vaše partije i Srpske napredne stranke? Ne, nema nikakve saradnje. Sad ovo što je rekao spominjao... Ili je samo to pitanje Kosova i Metohije? Mi se tu ništa ne slaže. Znači, 640.000 je broj ljudi koji je manje na... Dobro. Ajde da sad da se ne vraćamo na demografiju, samo bih voljela u ovom kontekstu da zaokružim. Dakle, niste tu vratili pažnju više zaposlenih. Ljudi znaju kako žive, ne treba ni vi ni ja da im obećam, dobro, ja sam da li žive dobro. Znaju i naši gledalci, pa sad da sa prosečne plate i demografije se samo vratimo na Kosovo i Metohiju. Svi mora shvatiti koji se bave politikom. Kao što je rekao vlada Kosovske akademije, Srbija možda se voli na više načina. Nije dobro ni da sa vaše strane, gospodine Orliću, dolaze reči da su neki štetočine, da su klovnovi vamo tamo. Nije dobro ni sa ove strane da se viče o izdajnicima i tako da. Ovi što su rekli da hoće puškama na Kosovo. To se kaže, nanosite štetu. Nemojte zvati ljude, pa nemojte ih zvati takvim. Zato što se onda gubi mogućnost za komunikaciju. Ovi i ja smo pričali pola sata. Nema problema. Ne slažemo se mnogo toga. Ali možemo da... Ja mislim da je to strašna stvar. Ja sam to prvi osudio ovde. I da je to... Ali znate kako, evo, daću, time ću završiti. Nema potrebe više završiti. Vi ćete završiti tako što ćete mi reći, je li ovo samo podrška, saglašavanje sa Srpskom naprednom strankom o Kosovu i Metohiji? Zašto sam ja danas ovde i zašto se bavim politikom? Zato što kada se mi zalažemo za sankcije Rusije, to je manjinski stav, a neko drugi se zalaže da se navedu sankcije i taj to rade što voli Srbiju kao što volim i ja. Zato to radi. I ne treba da se mrzimo i da se svađamo i da se vređamo. Treba da razgovaramo, argumentujemo. Vidite ovu zgradu ovde. Malo se ne vidi gospodina Orlića. Vidi se. To je mesto gde treba političari da pokažu svoju odgovornost i da se ponašaju pristojno, a ne da se vređaju i da koriste najstrašnije reči. I onda kad mi ne koristimo to, onda smo mi ne znam šta. Mi nećemo nikad to da koristimo. Hvala vam. Gospodine Orliću, evo, hoće li u ovom zdanju 2. februara biti jedna pristojna diskusija? Verujete li, ako može u jednoj rečenici? Bilo bi dobro da bude. To mogu da vam kažem. To što ja nazivam štetom i štetočinskim ponašanjem, kad neko kaže baš nas briga za sve, nego ajde sad puške u ruke pa idemo tamo. A razumete li se bolje sa gospodinom Đilasom? Dakle, razumem ja šta on meni govori sada. Samo je stvar u tome što treba da budemo pošteni do kraja. Ti koji to kažu, oni najveću moguću štetu svom narodu i svojoj državi prave u ovom trenutku. Jer ne misle li, znate, ti hrabri ljudi nikada na sebe. Ovde je predsednik Stranke slobode i pravde, ja sam vas pitala da li se u ovom segmentu razumete. Ako dozvolite, dakle, ti ljudi kad kažu da hoće puške u ruke, nikad ne misle na svoje ruke i puške u njima. Oni na drugu, tuđu decu misle. Ne razmišljajući uopšte ni o toj deci, ali ni o svoj drugoj deci u ovoj zemlji. E, to jesu ljudi koji ogromnu štetu nanose svoje zemlji bez trunke promila jednog odgovornosti. U ovoj zgradi treba da se vodi rasprava, u ovoj zgradi treba da se pokaže kome je Srbija na srcu. Iako je na jedinstvo pozvao iz nekog važnog razloga Aleksandar Vučić, pozvao iz tog da pokažemo da postoji nešto što je najvažnije za sve nas, a to je naša zemlja, naša lepa Srbija, ona za koju se borimo i za koju ćemo tek da se borimo, budite sigurni. Hvala vam, gospodo, na ovom razgovoru. Dakle, čekamo 2. februara sednicu Skupštine Srbije. Poštovani gledalci, bio ovo razgovor vlasti i opozicije za ovaj četvrtak.